Hvala vam.Poštovani narodni poslanici, poštovane građanke i građani Republike Srbije, počeću ovako, 38 minuta izlaganja, pažljivo sam slušala, sve sam zapisivala i ni u jednom trenutku nismo čuli a šta je odgovornost Bratislava Gašića. Toliko o tom zahtevu. Za 38 minuta sve sam zapisala, niti jednom, šta je tačno lična odgovornost ministra Bratislava Gašića za tragedije, monstruozne zločine koje su se dogodile. Osim, kao što je rekao poštovani narodni poslanik Jovanov, da mi sada uzmemo pa da uhapsimo sve preventivno, pa onda neće biti nijednog zločina. Svi će biti u zatvoru. Ali bez vikanja, to, Aleksandar Jovanović ćuta. Ali takvu vrstu demokratije, takvu vrstu slobodnog društva, takvu vrstu vladavine prava, to će građani morati da sačekaju na vas, da se vratite na vlast, pa ponovo da provedete reformu sudstva kakvu ste provodili 2009. godine, pa ponovo, bez obzira na ustav i garantovanu stalnost funkcije, da preko noći politički smenite sve sudije, postavite svoje tužioce, pa onda, kao što i predsednik vaše stranke obećavao revanšizam, mi svi u zatvor, a onda će valjda biti mir i stabilnost, i to je ta nova, lepa, dostojanstvena, mirna, slobodna Srbija. Kažete na početku, što mi je takođe izuzetno važno za građane, kažete, evo nas u finalu ove sednice. Da, evo nas u finalu ove sednice. Ove sednice, poštovane građanke i građani Republike Srbije, koje ne bi ni bilo da poslanici većine nisu glasali za dnevni red. Zato što ni za dnevni red sednice koju ste zahtevali sa dnevnim redom koji ste predlagali niste glasali. Dakle, da nije bilo ovih ljudi ovde, poslanika većine, ne bi ni bilo ove sednice. I to je demokratija. I to je naša posvećenost demokratiji. I to je ono gde mi mislimo da je ovo institucija, kao u svakom normalnom društvu, u kojoj treba da se razgovara na svaku temu. Kažete, ova sednica traje nedeljama. Tako je. Traje nedeljama. Ja sam ovde sedela punih 5 dana, pažljivo slušala, odgovarala, raspravljala, objašnjavala, davala podatke. Neki od vas, od organizatora protesta protiv nasilja, a koji su istovremeno i narodni poslanici, čiji je posao da sede u ovoj skupštini, koji su takođe plaćeni za to od strane svih građana Republike Srbije, a koji bi tim pre morali da prisustvuju ovim sednicama, pošto ste vi tražili ovaj dnevni red i razgovaramo o zahtevima tog protesta koji vi organizujete, se nisu udostojili da se pojave u toku tih 5 dana da o tome raspravljamo. Niti da se pojave. I to je takođe vaša posvećenost, odnosno neposvećenost demokratskim principima i normama. To je takođe najbolji pokazatelj vašeg nepoštovanja prema ovoj državi, institucijama ove države i građanima, pre svega onim građanima koji protestuju. Zato što ako niste u skupštini za koje vas, zašto vas ljudi plaćaju,
što je vaše radno mesto da razgovarate o ovim temama, a kako mislite da se ti zahtevi ispune? A kako mislite da se to reši? Na ulici? Nasiljem? Kao rezultat protesta protiv nasilja? Nije realno. A realno bih rekla, nije ni normalna, demokratska, civilizovana, pristojna, tolerantna Srbija koju kažete da želite i koju kažete da propagirate. Pa i ovaj kvorum i sve ovo što se dešavalo i juče i danas na najbolji način je pokazao koliko vam je zaista stalo da razgovaramo o ovim stvarima. Zahtev za smenu ministra Bratislava Gašića je jedan, koliko sam razumela, od osnovnih zahteva i vas i protesta protiv nasilja. Pa da li je moguće onda da juče dva puta, u dva navrata i danas u jednom navratu vi ne možete da se prikupite da bi imali kvorum? Da li je uopšte moguće da organizatori protesta protiv nasilja ne mogu da se pojave u Skupštini da bi obezbedili kvorum da se o tome razgovara? Onako kao što se to desilo juče ujutru u 10 časova, pa ponovo u 11 časova, pa danas u 10 časova. To pokazuje vaše nepoštovanje prema tim ljudima na prvom mestu koji svaki dan šetaju i protestuju. To što vi ne možete da se udostojite da dođete u Skupštinu da razgovarate o ovom. To što ne samo da, da su poslanici većine glasali za dnevni red da bi se o ovom razgovaralo u Skupštini, zato što vi niste, nego i zato što su morali da dođu u najvećem broju. Nije bilo dovoljno ni 30, ni 35, pa nije dovoljno ni 40 bilo poslanika većine da daju kvorum, zato što vi niste došli. Ali hajte što nisu došli neki od, drugo upozorenje za Ćutu Jovanovića, onih poslanika koji su manje poznati i manje viđeni, već nisu se udostojili da dođu oni koji su organizatori protesta. Nebojša Zelenović nije bio ni u 10 juče, ni u 11 uveče, ali zato je došao u 12 na konferenciju za medije. U 10 ujutru, 11 ujutru, izvinite, molim vas. Kada smo kod lapsusa, možda me i vi najbolje razumete. Ali se bez problema pojavio da se slika. Ni sada ga nema. Ali je spreman da blokira gazelu i da pozove ljude da se ne pomeraju sa gazele. Da zabrani kretanje, slobodno kretanje svim ostalim građanima. Ali ne može da se udostoji da dođe na svoje radno mesto. Da priča o onim zahtevima koji su zahtevi sa tih protesta. To je odnos i prema institucijama i prema svim građanima Republike Srbije. I nije jedini. Tu je bio i, odnosno tu nije bio i gospodin Mikitić, nije bio ni Stefan Jovanović, ni prva Siniša, opomena za Aleksandra Jovanovića Ćutu, ni Radomir Lazović, ni Siniša Kovačević. U tišini slušajte. A jutros hoćete opet upristojite se, čoveče, u tišini slušajte. A od jutros... Druga opomena za Aleksandra Jovanovića Ćutu. A od jutros ni mnogi drugi. Dakle, poštovani građani Srbije, u redu je da, kako kažu, radikalizuju i zaoštravaju proteste protiv nasilja, što je nasilje samo po sebi. Ali istovremeno ne mogu da se udostoje da se pojave na svom radnom mestu za kojih plaćaju svi građani Republike Srbije, da razgovaraju u ovoj instituciji o zahtevima koji su zahtevi protesta protiv nasilja.
Dakle, možete da zabranjujete drugim ljudima da se kreću, ali ne možete da dođete u Narodnu skupštinu da razgovarate o zahtevima i da suočimo naše mišljenje i da svi građani Republike Srbije čuju tu diskusiju. E, toliko o njihovoj ozbiljnosti, toliko o njihovom demokratskom potencijalu, toliko i o shvatanju demokratije. Toliko i do toga kako im je stalo da razgovaramo o tim zahtevima i kako će se, jeli, na kraju krajeva, hoće ili neće, ti zahtevi ispuniti. Neće na ulici. Ovde će, ako igde, ovde u Narodnoj skupštini, tako da dođete na svoj posao. Ja sam bila tu. Vratila sam se iz Londona nakon čitavog dana sastanaka u utorak, kasno uveče, ujutru bila tu. I sedeću ovde kao što sam sedela tih pet dana koliko god bude trebalo da razgovaramo o tim stvarima. Zato što ja poštujem građane Republike Srbije, poštujem ovu instituciju koja je u svakom smislu iznad mene kao predstavnika izvršne vlasti. Ali nedostatak kvoruma, ali da kažem još neke stvari koje ste juče oko tog kvoruma i koliko vam je stalo do zahteva govorili. Kažete, juče ste rekli, odnosno izvinite, jutros, ako ni danas ne bude kvoruma, imaćemo odgovor na to bahaćenje. A ko se bahati? Nebojša Zelenović? Pošto se nije pojavio ni juče u 10, ni juče u 11, ni danas u 10, a nije se, Boga mi, pojavio ni do danas, evo vas, evo 13 časova. Ali je jedan od organizatora protesta protiv nasilja. Nije se pojavio, poštovani građani Republike Srbije, ni jedan jedini dan dok sam ja bila ovde kada smo raspravljali o izuzetno važnom izveštaju o bezbednosnoj situaciji u Republici Srbiji nakon monstruoznih zločina. Ni jedan jedini dan. Ali poziva na blokadu Gazele i ostalih međunarodnih putnih pravaca. Dobro, jel se on bahati? Pošto se ovi ljudi ne bahate i mi se ne bahatimo, tu smo da damo legitimitet, da razgovaramo o ovome, jer podsjećam da nismo, ne bi ni bilo ove sednice, pošto niko od vas nije glasao čak ni za dnevni red, a nakon toga se nije udostojio da dođe na svoje radno mesto da obezbedi kvorum koji imate i bez nas, samo kada bi se svi pojavili. Odlaganje sednice Skupštine Srbije, rekli ste danas, zbog nedostatka kvoruma, govori da vlast beži od moralne, političke i institucionalne odgovornosti, ocenjuju predstavnici opozicije. A izvinite ponovo da vas pitam, a zašto smo onda mi glasali za dnevni red? A zašto smo onda mi omogućili ovu sednicu? Mi ovde iz većine, mi kao tim, da, ovi ljudi su, još jednom kažem, u svemu iznad mene, oni su narodni poslanici, ja sam deo izvršne vlasti i odgovaram ovom domu. Kako mi bežimo od moralne odgovornosti? A gde su danas ti što nas pozivaju na moralnu odgovornost? Gde su? Zašto se nisu pojavili? Zašto danas nisu u sali? Zato što nije važno. Zato što danas nije važno da pričamo o ovome pred svim građanima Republike Srbije. Neki od vas, neki su se udostojili da se pojave. Hvala vam na tome. Možemo da razgovaramo otvoreno o zahtevima protesta koji organizujete u Skupštini Republike Srbije. Neki su se pojavili danas, nisu bili juče, neki se ni danas nisu pojavili. I ponovo, moralni sunovrat potpredsednika Narodne stranke gospodina Aleksića, koji je nakon toga što nam je na početku ove sednice, sredinom maja,
rekao da nas baš briga za ubijenu decu, sada otišao toliko daleko da kaže da se vlast poput dece koje su ubijena i koja se nikada neće probuditi, nije probudila ni posle 40 dana od strašnog masakra u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i u Mladenovcu. I to danas ovde pred svim građanima Republike Srbije i ponovio. Zamislite kakva zloupotreba tragedije, mrtve dece. Neshvatljivo. Mislim, nikada viđeno u političkom životu Republike Srbije. Pozivate se na mrtvu decu i poredite vlast sa tim. Vama na čast. A o vašoj časti sam vam rekla pre nekoliko nedelja šta mislim. Dobro. Čuli smo takođe i da se propagira mržnja i nasilje, targetiraju se ljudi i preti im se. I želim kao predsednica Vlade Republike Srbije da kažem da osuđujem svaku pretnju, svaki poziv na nasilje. I u tome za mene i za nas ne postoji jedna i druga strana. Oni ljudi kojima je blagorodno pretiti i zaslužili su nasilje i zaslužili su valjda da ih trpate u logore, i oni kojima nikako ne sme da se preti. Ne, nikome ne sme da se preti. Ali je kao rezultat te atmosfere, samo da vidite kakva je atmosfera koja je stvorena, kao rezultat te atmosfere nekako ispade da su fizički napadnuti samo naši poslanici. Ili ljudi koji su dovoljno hrabri da kažu svoje mišljenje koje je različito od vašeg mišljenja. Fizički je napadnut Dejan Vuk Stanković. Fizički je napadnut Lav Pajkić. Fizički je napadnut poslanik Sveta Vujačić, poslanik Bakarec. Oni su fizički napadnuti. Pretilo se i meni, i ne samo na društvenim mrežama, to je nekako postalo zaista kao dobar dan. Na to više ni ne reagujem, to više niko ni ne prijavljuje. Toga je toliko i toliko je brutalno da ne možete protiv toga ni da se borite. Pre neko veče su došli ljudi ispred rezidencije u kojoj živim dok sam predsednica vlade, pa ću izaći iz nje čim ne budem predsednica vlade, i pretili. Vikali iz auta u pokretu, stali, dobacivali najstrašnije uvrede. To se nekoliko dana pre toga desilo ispred oficijalne rezidencije koju koristi predsednik Aleksandar Vučić. On ne živi u njoj, ali ima tamo sastanke. Isto to, ispred te kuće. Došli su ljudi, izvikivali najstrašnije uvrede, pretili, ali niste mnogo o tome čuli u medijima, zato što je i to nekako potpuno postalo prirodno. I mi smo valjda ljudi koji su valjda zaslužili da nas biju po ulicama, kao što je rekao jedan ugledni profesor, da nas jure, da nas udaraju, vređaju, prete. I nekako u toj atmosferi nasilja ispada da ti koji se bore protiv nasilja, da je njima dozvoljeno valjda da nas biju. A onda imate i čitav medijski spektar koji kaže, ma to se nikada nije ni desilo. Iako je čovjek priveden,
Ovaj čovek koji je nosio lutku obešenog Aleksandra Vučića, prvo ste rekli nije se desilo, premijerka laže. Ta lutka nije ni postojala na protestu, to je opet fotomontaža. A onda su neki fair ljudi koji su učestvovali na tim protestima sami rekli ne, desilo se i nije lepo i nije u redu, mi smo videli i takve stvari ne smiju da se dešavaju. Onda kada su to rekli i kada se prijavilo sve više ljudi koji su rekli da, video sam i ja, videla sam i ja tu lutku, e pa to je ubačeni element. I upravo narodni poslanik koji je sada pričao 38 minuta o jednoj dobroj, pristojnoj, tolerantnoj, divnoj Srbiji je odmah izašao i rekao to je ubačeni element. To ste vi uradili. To UDBA uradila, državna bezbednost, to SNS sam sebi uradio. Uhapsite tog čoveka. Zavapio je. Uhapsimo čoveka. Sutradan se organizuju protesti kako bi se taj čovek oslobodio. Čovek prizna da je nosio taj transparent i da je nosio tu lutku i već sutradan kažu, ma dobro, nema veze. U stvari nije nego morao da prizna. Dok su oči javnosti uprte u taj slučaj, on je kao priznao zato što se plaši. Ali onda je izašao pa je rekao lagao sam, zato što se valjda sad ne plaši, jel? I tako je sve. A ko je stvorio takvu atmosferu? Ko je stvorio, da vas pitam, atmosferu gde u sred Beograda neko preti i fizički se obračunava sa Dejanom Vukom Stankovićem? Ko? Ko je stvorio atmosferu nasilja u kome Lav Pajkić se vraća u kući sa svojom devojkom i neko sa leđa kukavički uzme da ga bije? Ko je stvorio tu atmosferu da neko ide ispred nečije kuće i preti i toj osobi i toj deci? A da ne pričam o pretnjama Aleksandru Vučiću. Da ne pričam o najbrutalnijim, najogavnijim pretnjama njegovoj deci. Od najmlađeg Vukana do najstarijeg Danila. Tako da, da, nekako mi se čini da bi se složili u tome, propagira se ta mržnja i to nasilje, da, targetiraju se ljudi, da, preti im se. I ja želim sve da pozovem da ne rade to, zato što to nama ne treba. Ali takođe i vama da kažem da je da smo mi toliko pretili i tako propagirali nasilje, da su nekako ovi koji vas podržavaju se odvažili, ili kao što bi taj uvaženi ili manje uvažen profesor rekao, nego nekako samo su krenuli sa nama fizički da se obračunavaju. Samo su nekako krenuli nas da jure po ulicama. Samo su nekako krenuli nama da prete otvoreno, ne uvijeno, ne u oblandama, najotvorenije nama i našoj deci i pripadnicama naših porodica. Podigli ste tu transparent, opet smo videli performans, kao što sam videla performans i poslednji put kada sam bila ovde, morali ste da smislite valjda još jedan performans, zato što bi valjda sednica bila neuspešna, jer dijalog sam po sebi, rasprava, razgovor, nije dovoljno važan. Važan nam je performans. Toliko opet o demokratiji. Jedan od transparenata koje sam videla je Srbi sa Kosova i Metohije niste sami. To podižete vi. Koji ste, i da ne ulazim mnogo u prošlost, to ok, 2001. pustili 1900 albanskih terorista iz zatvora, većina njih tačno dve godine kasnije počinila pogrom. Vi kažete Srbima nisu sami. 2004. godine pogrom, zapaljeni, zauvek uništeni spomenici kulture
ali i blago od neprocenljive kulturne i verske, istorijske vrednosti za naš narod, ne samo na Kosovu i Metohiji, nego za naš narod u celini, crkve, manastiri, proterano 4.000 ljudi, ubijeno preko 30, prstom mrdnuli niste, ali evo danas ste se setili da podignete A4 papir da kažete Srbi, na Kosovu i Metohiji niste sami. 2008. jednostrano proglašenje nezavisnosti, tadašnji predsednik pobegao iz zemlje, vi svi ostali napisali i poslali jedno saopštenje za štampu i toliko o tome. I danas im kažete Srbi niste sami. 2010. upravo ovi što drže taj transparent Srbi nisu sami, iz te stranke tog čoveka postavili ono pitanje Međunarodnom sudu pravde, da li je alibi Prištini i svima onima koji su nakon toga priznali jednostrano proglašenu nezavisnost takozvane Republike Kosovo, zašto su zaslužili, ili on, čitavu naslovnu stranu hvala Vuče. Oni drže transparent Srbi niste sami, ne, nego ste vi sa njima. Pa ti Srbi samo žele da vi nikada ne budete uz njih. Bez dobacivanja, Manojlović. A nakon toga pomislili bi... hvala vam što držite taj A4 ili A3 papir. Toliko ste se potrudili. Ajde ovaj put kao zeleni niste pravili to na onom glosi papiru, nego ajde, možemo da recikliramo posle toga, pa ajde, nešto možda i u polu u skladu sa tim što pričate građanima i što propagirate, ali dobro, nema veze. Dakle, i Parlić isto da, bez dobacivanja. Biću tu da razgovaramo i o tome, nikakav problem. Ne bežim od razgovora, uvek sam tu za razgovor. Hvala vam što ste mi se makar obratili pristojno. Hvala vam. Ne, ali hvala vam na tome, zaista. Onda pomislite, Srbi to niste sami. Pomislite, nisu dobro postavili pitanje. Onda pročitate u depešama Wikileaksa da je u stvari Vuk Jeremić dobro postavio pitanje. Zato što je rekao da oni žele dekosovizaciju Srbije, da je to politika tadašnje vlade Republike Srbije, da će to nama pomoći da rešimo taj problem. I onda u stvari shvatite, ne, dobro je postavljeno to pitanje. Sa tom namerom koju su na kraju krajeva i ciljem koji su na kraju krajeva i dobili. 2010. ti što drže transparent Srbi niste sami, prebace pregovora o Kosovu i Metohiji iz Ujedinjenih nacija, gde imamo saveznike, u Evropsku uniju, gde imamo mnogo manje saveznika i gde smo u mnogo lošijem položaju. Što je bilo, jeli, potpuno u skladu sa politikom dekosovizacije vlade Republike Srbije, koju su rekli da vode. Ali nisu to rekli građanima Republike Srbije, nego su rekli američkoj ambasadi, a ne građanima Republike Srbije. Da su bili otvoreni prema građanima Republike Srbije, to bi bilo fair. Svako ima pravo u demokratskom društvu na svoju politiku. Izvinite što ću produžiti, ali pored smene Bratislava Gašića, zahvaljujući vašem performansu, otvorili ste i mnoge druge teme na koje treba da vam odgovori. Pa onda 2011. postavili granicu između Srba i Srba, Jarinje i Brnjak, i danas ti ljudi imaju obraza da Srbima na Kosovu i Metohiji poruče, Srbi na Kosovu i Metohiji niste sami. Ali takođe danas pričaju i to ovaj narodni poslanik, ja se izvinjavam, vi znate već od prošlog puta, ja se uvek narodnim poslanicima obraćam kakvi god bili, šta god meni govorili, sa poštovani narodni poslanik. Rekla sam da samo jednom narodnom poslaniku nikad više neću to reći.
zato što to poštovanje ne da nije zaslužio, nego daleko od toga da bilo ko treba da ima bilo kakvo poštovanje prema takvim ljudima. Tako da samo zbog toga govorim stalno narodni poslanik. Kaže teror Kurtija i mi puštamo teror Kurtija. E da vas podsjetim, pošto ste me inspirisali tim transparentom Srbi na Kosovu i Metohiji niste sami. Šta je vaš šef, taj veliki poznavalac srpske i globalne politike, pod znacima navoda, poznavalac, govorio o tom Aljbinu Kurtiju, od koga sada valjda branite Srbe? 10. decembar 2019. godine, kaže Vuk Jeremić, ne može se osporiti to da je Aljbin Kurti jedan intelektualac, patriota, prilično stabilan čovek, sve suprotno od Aleksandra Vučića, i stade na stranu Aljbina Kurtija protiv legitimno izabranog predsednika svoje države. Aljbin Kurti je pametan, lep, divan, sve suprotno od predsednika Srbije, kaže Vuk Jeremić. Ali Aleksandru Vučiću neće biti lako u razgovorima sa Aljbinom Kurtijem. Preko puta Kurtija sedi mnogo obrazovaniji i kompetentniji čovek od Aleksandra Vučića, imao bi ozbiljan izazov. Pa ovako majka Aljbina Kurtija ne priča o Aljbinu Kurtiju, kao što vi pričate o Aljbinu Kurtiju. Pa gde nestade ta ljubav prema Aljbinu Kurtiju? Gde nestade to poverenje, poštovanje prema Aljbinu Kurtiju? A 11. decembra 2020. godine, sada kad pogledate, ni godinu dana tom vrsnom poznavaocu spoljne politike globalnih kretanja nije bilo dovoljno da shvati kakav je Aljbin Kurti i u kakvoj su situaciji Srbi na Kosovu i Metohiji godinu dana, a i što nije shvatio te 19. godine, nego nakon godinu dana nastavlja Vuk Jeremić da hvali Aljbina Kurtija, kaže... Nova vlada Kosova, valjda pošto priznaje Kosovo, jel, u skladu sa onom dekosovizacijom Srbije koju ste vodili, nova vlada Kosova, i to kaže šef vaše stranke, nikada se od toga niste ogradili, će verovatno predvođena Aljbinom Kurtijem, će biti verovatno predvođena Aljbinom Kurtijem. A paradoksalno, neke stvari mogu postati lakše, jer Kurti nije naročito zainteresovan za priznanje od strane Beograda, kaže taj vedeta spoljne politike. Prema tome možemo pokušati da tu priču o priznanju i u članstvu u Ujedinjenim nacijama sklonimo sa dnevnog reda, jer ne postoji ta vrsta prioriteta sa strane Prištine. Da li vi razumete da taj čovek vodi jednu stranku danas? Da je takav čovek vodio spoljnu politiku Republike Srbije u onako izazovnim vremenima. I što kaže njegov ovde zamenik, što kaže on, e dobro smo živi. E dobro smo živi kad su nas takvi ljudi vodili. A takvi ljudi danas kažu, niste Srbi sa Kosova i Metohije, niste sami. Ne, nego su sa Aljbinom Kurtijem, ovim vašim junakom, prepametnim, prelepim, preinteligentnim, mirotvorcem i pacifistom, koga ste hvalili na sva usta i radovali se što je došao, kao što vi kažete, kao novi premijer vlade Kosova. Tako da toliko o tome, Srbi sa Kosova i Metohije, niste sami. Da, nisu sami, Aleksandar Vučić je uz njih. Mi smo uz njih i borit ćemo se i daćemo sve od sebe da sačuvamo mir, ali nikada, nikada da ne damo na naš narod od strane tog Aljbina Kurtija koga toliko cenite, poštujete i volite. I onda se takođe usuđuju da u međuvremenu u čitavoj ovoj raspravi
nađu mesta, prostora i vremena da ponovo kriminalizuju predstavnike Srpske liste. Toliko Srbi sa Kosova i Metohije niste sami. Toliko, toliko ste vi uz njih. Neka vam je na čast, ali Srbi sa Kosova i Metohije, verujem, razumeju sve i znaju sve mnogo bolje i od mene i od vas. Onda kažete, vi ste predstavnici tih ljudi koji su na ulici. Dobro, jasno. Poštovani građani Republike Srbije koji izlazite na proteste, evo ponovo da ste čuli narodnog poslanika, ovlašćenog predlagača koji kaže mi smo predstavnici tih građana. Kao što su pre nedelju dana priznali javno, konačno, transparentno, izašli i rekli mi smo organizatori, mi organizujemo te proteste. Nisu to građanski protesti, to su politički protesti. Mi ih organizujemo, a danas smo čuli i mi smo predstavnici tih građana. U redu, nego tako hrabri, što im se ne obratite? Što se ne obratite tim građanima? Bez dobacivanja tepić. Pošto ste predstavnici tih ljudi, verujem da bi ti ljudi, čiji ste predstavnici, voleli da im se obratite. Onda ste rekli, ja zaista, gospodin je pričao 38 minuta. Bez dobacivanja za sve važi. Evo, ako mogu da vam objasnim. Dakle, vi da se upristojite tamo, a vi možete da nastavite, naravno. I kao odgovoran predstavnik izvršne vlasti, ja moram da odgovorim na sve ono što je pomenuo. Znači, samim tim, pošto on kad postavi jedno pitanje ili kaže 10 reči, meni treba više reči, valjda, da odgovorim na to jedno pitanje. Ja ne mogu samo ovde da postavljam pitanja. Pritom, nije pričao samo o temi, govorila sam i o performansu koji ste imali i teme koje ste pokrenuli vašim performansom. Nisam mislila da pričam danas o Kosovu i Metohiji. Vi ste pokrenuli tu temu, bilo bi neodgovorno od mene da ne odgovorim. Jednostavno ne bi bilo u redu prema građanima Republike Srbije, a posebno ne bi bilo u redu i bilo bi vrhunac nepoštovanja prema našem narodu na Kosovu i Metohiji. Tako da sve što ste pokrenuli, sve ću odgovoriti. Ako niste srećni, nemojte da pokrećete. I sve u redu, tako da tu sam koliko god dana treba. Vi kažete ponovo, i evo kako je to izvrtanje istine, poštovani građani Republike Srbije, kaže narodni poslanik, ja sam fotošopirala fotografiju da bih ponižavala i omalovažavala građane na ulici. Ne, ja sam fotošopirala fotografiju da bih pokazala banalno šta ste vi uradili. Taj Photoshop i ta fotografija koju sam ja fotošopirala će vama zaista uvek biti podsjetnik toga šta ste uradili. Vi niste bili zadovoljni sa brojem ljudi koji su izašli, iako je bio impozantan. Vi ste uzeli i fotošopirali fotografiju tako da pokažete veći broj ljudi na ulicama. I onda vi niste omalovažavali i ponižavali te građane koje ste fotošopirali, nego ja koja sam pokazala šta ste uradili, ja sam omalovažavala i ponižavala. Pa to može samo u vašem svetu i u vašoj logici. U mom svetu, ako ste me već pitali, u mom svetu, to što ste vi uradili, fotošopirajući građane, da pokazali da ih je bilo više nego što ih je bilo, je omalovažavanje i ponižavanje tih građana. A ja sam pokazala šta ste uradili i zato vas to toliko boli. Ja sam samo pokazala vaš lik u ogledalu. Banalno, šta ste uradili? To što ste vi uradili je ponižavanje tih građana, jer vi niste bili zadovoljni time koliko ih je došlo. Tako da, toliko o Photoshopu.
Dakle, ovako, onda ste dalje rekli, posle tragedije sazvali smo konferenciju za medije i predložili mere. Rakić da ne dobacuje. Ovo je... Ovo je izuzetno važno i jako bitno. Mi smo, kao što su rekli, odnosno kao što je narodni poslanik rekao, sazvali preskonferenciju i predložili mere. Da, mi smo predložili mere, konkretne mere. Razoružavanje Srbije, zapošljavanje još dodatnih 1200 policajaca da dodatno obezbeđuju škole, izmene krivičnog zakona, izmene zakona o oružju i municiji, radna grupa za mentalno zdravlje, pre svega mladih ljudi i podršku mentalnom zdravlju, savet za borbu protiv vršnjačkog nasilja u najkraćem. A šta ste vi predložili? Koje mere ste vi predložili? Nijednu. Nijednu meru. I to je u stvari problem politike u Srbiji. I to je problem sa kojim se suočavamo mi, poštovani građani Republike Srbije. Ne samo mi u izvršnoj vlasti, ne u parlamentu. To je problem sa kojim se suočava čitavo naše društvo. Problem zbog koga smo negde i došli u situaciju u kojoj smo došli. Ja sam se, jeli, kao što sam rekla i kao što znate, upravo vratila utorak uveče iz Londona. I tamo sam videla jednu zanimljivu stvar koju mogu da podvučem kao paralelu sa političkom scenom u Republici Srbiji. Izašao je državni sekretar za energetiku koji je po staležu iznad ministra za energetiku, Grant Shapps, i predložio građanima Velike Britanije novu energetski plan za Veliku Britaniju. Znate šta je uradila opozicija u Velikoj Britaniji? Odmah nakon toga izašla sa svojim energetskim planom. Vlast je predložila plan, opozicija je građanima predložila plan. I onda možete da debatujete oko suštinskih stvari. Onda možete da vidite šta vlast nudi, a šta nudi opozicija. Mi nikada ovde ne dobijemo kontramere. Mi nikada ne dobijemo plan šta vi predlažete. Mi nikada ne dobijemo vaše predloge. Ni na mere niste odgovorili merama. 5 dana sam bila ovde. Ni jednu meru, osim slovom i brojem, 3 poslanika su pričali o merama i nešto predložili. Gde je bila ta opozicija, ta ozbiljna opozicija, ta koja traži normalnu, pristojnu, demokratsku Srbiju da kaže, izvolite ljudi, ovo je naš plan mera. Ovo mi predlažemo, pa da raspravljamo o merama. Ne, naša opozicija toliko ima ideje da uvek kaže, to ne valja, vi ste krivi, vi ste krivi za ubistvo dece, e i ta mera razoružavanja Srbije i to vam je neka mera, e to zapošljavanje još 1200 policajaca, jedni kažu da treba, drugi kažu opoziciji ne, ne treba, u okviru samih poslaničkih grupa jedni kažu nema dovoljno policajaca, drugi kažu ima previše policajaca. Gde su vaše mere? Gde je vaša odgovornost prema građanima? Gde je vaša odgovornost prema tim ljudima koji protestuju da date predlog šta treba uraditi u Srbiji? Nema ga. Nema ga. Nema ni jedne mere. Ni danas nema mere. Ni 18. maja kada je počela ova konferencija, ovaj saziv, nije bilo mera. Tako da da, mi smo mere predložili. Gde je bila vaša mera? I kako mi da razgovaramo ovde substancijalno o stvarima na način kako su naši građani zaslužili i kako zaslužuju, ako vi ne date ni jedan predlog, nego samo pričate, vi ste krivi, vaša je krivica. A gde su vaše mere? Ni jedna mera. E dobro, i opet smo sada čuli, razoružavanje Srbije neće promeniti ništa. Dobro, čuli smo dakle da ni ta mera, jeli, nije dobra i da ništa neće promeniti. Ja se ne slažem i verujem da se većina građana Republike Srbije, uključujući i one
koji protestuju svake nedelje protiv nasilja i veliki broj njih sa tim ne slaže. Razoružavanje Srbije kao meru su predložili, dakle, pozdravili svi, uglavnom. I da kažem, poštovani građani, do 19 časova juče 14. juna ukupno smo prikupili 70.130 komada oružja, 3.176.206 komada municije, 24.498 komada minsko-eksplozivnih sredstava, tako da je ta mera jedna od najboljih mera koje smo do danas imali. Ali da ne pričam ponovo, pričala sam i bit će vremena, nažalost, verovatno se ponavljamo i tokom ove tačke dnevnog reda. Znate, mi smo razoružavali i značajno je se smanjio broj oružja u posjedu građana Republike Srbije od te 2012. praktično 2013. godine kada se promenila vlast. Za razliku od vas koji danas nama nešto spočitavate, a koji nikako niste reagovali na slične tragedije u prošlosti, pa od tragedije užasnog zločina 2002. godine u Leskovcu, kada je ubijeno 7 ljudi, do masovnog zločina 2007. u Jabukovcu, kada je ubijeno 9 ljudi, broj oružja u posjedu građana Republike Srbije se drastično povećao. Tako je to izgledalo dok ste vi bili na vlasti. Ali tada opozicija nije bila takva da kaže vi ste krivi. Ne, bila je takva da kaže hajde da vidimo šta svi zajedno možemo da uradimo, zato što je ovo problem našeg društva. I mi smo prvo ljudi, a onda političari. Niste vi krivi. Niste krivi vi političari koji ste između 2002. i 2007. bili na vlasti. Zato što ništa niste uradili. Zato što ste dodatno dopuštali da se građani Srbije naoružavaju. Valjda pretpostavljam zato što su mislili da su mnogo bezbedni i da je mnogo sigurna zemlja, pa su se dodatno naoružavali, a vi delili dozvole šakom i kapom. Ne, opozicija to tada nije koristila. Kao što niko nikada nigde to nije iskoristio. Nigde na svetu. Nikada. Ali dobro. Kažete, razoružavanje neće promeniti ništa. Ali ne predlažete i dalje šta će promeniti. Osim što kažete smena Bratislava Gašića. Ali sam čula jednu dobru stvar u redu. Kažete na kraju i ostavka cele vlade. Nikakav problem. Kao što sam i rekla. Samo nakon toga idemo na izbore. Nema prelazne vlade. Idemo na izbore. Nego kada smo rekli idemo na izbore, onda su se neki od vas javili i rekli, ne izbore. Sada pravimo pokret da bi se borili protiv izbora. Nego tehnička vlada. Na vlast bez izbora. Ne, možemo da idemo na izbore u svakom trenutku. Ako mislite da smo izgubili legitimitet, da građani misle da ne radimo dobro, većinska Srbija u redu, u svakom trenutku, samo što mi se činilo da ste rekli nikako u ovom trenutku izbori. Vi kažete mi ignorišemo građane Srbije koji šetaju, koji protestuju. Upravo suprotno. Institucionalno vi ignorišete te građane. Još jednom da vas podsjetim, da nije bilo poslanika većine, ova sednica se ne bi desila. Ne samo na ovu tačku dnevnog reda smena Bratislava Gašića, nego čitava sednica i o REM-u i o bezbednosnoj situaciji i o svemu drugom ne bi se desila, zato što vi niste glasali za dnevni red ove sednice. Dakle, institucionalno, vi ignorišete te građane, ignorišete njihove zahteve i pokušavate da ih zloupotrebite za nasilnu smenu vlasti. Zato što da ne želite nasilnu smenu vlasti, želeli biste izbore. A jedino što vi ne želite su izbori. Zato niste ni tražili moju smenu.
nego ste tražili smenu Bratislava Gašića, ne moju, da slučajno ne bi doveli do izbora. Nikakav problem za moju ostavku, samo da kažem, poštovani građani Republike Srbije, nekad odgovaram i to toliko opet i traje iz razloga što ne odgovaram samo narodnom poslaniku koji je jeli, izložio i otvorio ovu tačku dnevnog reda, već i onima koji mi dobacuju sve vreme. To je valjda demokratska rasprava, to je valjda kulturno ophođenje među pristojnim ljudima, to stalno dobacivanje. Pa da vam kažem, dakle, dobačeno mi je samo dajte ostavku. Nikakav problem, nego kada dam ostavku, nemojte da pravite onda proteste protiv izbora kao što ste obećali. Tako da, kao, da ne bude kao sa ovim što je držao lutku, e, uhapsite onog što je držao lutku, a kad uhapsimo onog što je držao lutku, što ste uhapsili onog koji je držao lutku, nego ajmo na proteste protiv njega. Tako da, samo da se dogovaramo da danas kažete isto ono što ste govorili juče i sve će biti mnogo bolje. Da vam kažem opet kakva je razlika između politike i atmosfere u Srbiji nekada i u Srbiji sada, pošto je pričao narodni poslanik i o tome kako je moguće da maloletnik ide u streljanu, da se kupuju sefovi, kako se drži oružje, zašto nema jače kontrole, čija je odgovornost i tako dalje i tako dalje. Dakle, samo tri pokazatelja. Broj teških ubistava u Republici Srbije bio najveći u periodu 2001. do 2012. godine. Uključujući ubistvo predsednika Vlade Republike Srbije i to u dvorištu Vlade Republike Srbije, gde bi valjda trebao da bude najbezbedniji kao predsednik Vlade Republike Srbije, pa onda možete zamisliti koliko se te godine i tih godina građani Republike Srbije osjećali bezbedno, policijskih generala, masovnih ubistava i pucnjava, broj teških ubistava je bio najveći u tom desetogodišnjem periodu dok ste upravo vi bili na vlasti, 2002. do 2012. godina. Broj stradalih ljudi, po najviše, nažalost, žena, u porodičnom nasilju, najveći je bio u desetogodišnjem periodu 2002. do 2012. godine. I svaki pojedinačno te godine veći nego prethodne dve godine pojedinačno. Svaki. Broj oružja po glavi stanovnika je bio najveći u periodu 2002. do 2012. godine. Maksimum dostigao 2008. godine. Nakon užasnih masovnih ubistava koje su se desile i 2002. a onda ponovo 2007. godine. I od tada kada se ponovilo tragedija od 2002. kada se ponovila 2007. godine, ne da niste razoružali Srbiju, nego ste nastavili da dajete dozvole za nošenje i držanje oružja građanima Republike Srbije. Pa se onda desio i ono masovno ubistvo 2013. godine. Toliko o tome kako su se građani osjećali nekada i kako se osjećaju danas, toliko koliko je tada Srbija bila bezbedna država, a toliko i o vlasti i opoziciji. Nikada ni u jednom trenutku tada nije bilo, to nije bilo iskorišćeno za politički borbu i politički obračun. Zato što su to ljudske tragedije. Zato što se to ne politizuje. Zato što ne možete da gradite politiku na grobovima dece i odraslih. Zato što se to jednostavno u pristojnom svetu ne radi. Pristojni ljudi to ne rade. Nikada nisu. Ni u jednoj zemlji na svetu. Ni u Sjedinjenim Američkim Državama. Ni u Norveškoj, ni u Nemačkoj, ni u Belgiji, nikad, nigde. Samo ovde, samo u Srbiji, samo vi. U istoriji svetske politike. Samo ovde, samo u Srbiji i samo vi. I nastavljate.
govorite o tome kako funkcionišu službe bezbednosti, time direktno potcenjujete i ponižavate pripadnike službe bezbednosti, a pre svega pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova. Te pripadnike koji su uhapsili Belivuka, koji su uhapsili pripadnike organizovane kriminalne grupe Balkanski kartel, mnogih drugih organizovanih kriminalnih grupa, koji su upravo juče priveli trojicu pripadnika albanskih, odnosno prištinskih, specijalnih ili kako god ih zovu, snaga na teritoriji centralne Srbije. Te ljude vi ponižavate. Ne mene, ne ministar Gašića. Ministar Gašić, iskreno da vam kažem, je na tomu takođe svaka čast, postavio je sve najbolje ljude na rukovodeće pozicije Ministarstva unutrašnjih poslova. Ljude za ponos, te uniforme Republike Srbije i čitave te službe kao državne sekretare. Fenomenalne ljude. Ne verujete meni? Svakako ne morate. Ja nisam objektivna. Evo, razgovarajte s organizacijama civilnog društva koji su članovi Nacionalnog konventa u Evropskoj uniji. Kako ti ljudi razgovaraju sa njima i koliko su transparentni kada se recimo govori o zakonu o policiji. Pitajte njih kakvi su to ljudi i na koji način obavljaju svoj posao, problematiku Ministarstva unutrašnjih poslova i kako komuniciraju i sa nevladinim organizacijama, sa civilnim sektorom i sa ljudima koji se ne slažu sa nama po mnogim stvarima, pa je u pitanju bezbednosti. Da takav nivo komunikacije i razgovora nikada u Republici Srbiji nije postojao. Takvi stručnjaci, takvi stručni ljudi, ljudi sa toliko poštovanja i prema ovoj zemlji i prema svim njenim građanima. Ali njih ponižavate, ne mene. Kao što ste, kada sam bila ovde prošli put, ponižavali i pokušavali da urušite profesionalni integritet jedne od naših najvećih stručnjakinja ili stručnjaka, ko govorimo o jeziku rodne ravnopravnosti, mentalnog zdravlja dece. Zato što vam to nije važno. Zašto bi to vama bilo važno? Pa je li vama stalo do mentalnog zdravlja dece? Ne. Vama je stalo da pokupite neki politički poen na ovoj tragediji. Pa onda, hajde onda, kolokvijalno, kako bi se reklo, da bacimo pod autobus i najveće stručnjake. One od čijeg profesionalnog integriteta nama danas zavisi mentalno zdravlje naše dece. Nema veze, danas je na dnevnom redu policija i pripadnici službi bezbednosti. Urnisali smo policiju. Vi imate obraza to da kažete. A ja moram da nisam baš sasvim sama svoja, ako vas četvrti put pitam da li imate obraza, pošto ga očigledno nemate, ali ja se i dalje čudim, pa očigledno vređam sebe, rekla sam da nisam sama svoja, čim to pitam. Sebe vređam. Urnisali smo policiju, kažu oni ljudi koji dok su bili na vlasti, plata pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova bila je čitavih 41.740 dinara. Vi ste mislili da oni toliko vrede? Vi ste mislili da oni toliko zaslužuju? I to je, samo da vam kažem, bila maksimalna plata u to vreme. Uzela sam najveću platu u tih 10 godina dok su bili na vlasti. 41.740 dinara. Pitajte pripadnike policije da li su imali cipele, čizme, cokule, da li su imali uniformu, da li su imali kape i koliko uniformi su imali, da li su imali zimsku uniformu. Pitajte, molim vas, kako je to bilo biti pripadnik policije dok ste vi bili na vlasti. Danas pripadnici policije imaju platu od 82.014 dinara, što je za čitavih 96,5% više, dakle skoro čitavih 100% više nego pre 10 godina. Tako smo urnisali policiju. Vi danas kada pogledate pripadnike našeg Ministarstva unutrašnjih poslova, vi ste ponosni. Oni imaju nove, lepe uniforme, imaju po nekoliko komada.
Pa juče kada su privodili ove albanske teroriste, kada pogledate kako su opremljeni, šta imaju, kakve su im sposobnosti, koliko su spremni na ponos ovoj državi. E tako smo mi urnisali policiju, a tako su oni bili u dobroj situaciji dok ste vi bili na vlasti. I evo, rekla sam vam prošli put da vam obećavam da neću da vas nazovem ikada više poštovani, a sada vam obećavam da nikada više neću postaviti pitanje imate li obraz. Jasno mi. Jovanjica, ponovo čovek u Jovanjici, jedini političar koji je sudski dokazan lažov i upravo na temu Jovanjice ponovo govori o Jovanjici. Ali ovo je nije samo nepoštovanje građana Republike Srbije, ovo je nepoštovanje sudstva, čitavog pravosuđa Republike Srbije. Zato što kada vam sud kaže ne govorite istinu, molim vas nemojte da nastavljate da govorite laži. On kaže, baš me briga, šta je sud rekao, ja ću nastaviti da govorim neistinu. I nije samo sud, ako je vama sud samo. Pa neko i novinarka Jelena Zorić, i ona je takođe rekla, samo da znate, poštovani građani Republike Srbije, narodni poslanik razgovara mobilnim telefonom. Toliko mu je stalo do mojih odgovora na njegovo izlaganje. Toliko o poštovanju vas, poštovani građani Republike Srbije. Dakle, da kažem što se tiče Jovanjice. Tužilaštvo je navelo da ne postoje osnovi sumnje da su Aleksandar i Andrej Vučić izvršili bilo koje krivično delo za koje se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti. Iz izveštaja o prikupljanju podataka iz mobilnih telefona i SIM kartica oduzetih od okrivljenog Kuluvije, sačinjenog od službe za specijalne istražne metode MUP Srbije, akviziciju memorisanog sadržaja kao i sadržaja svih instaliranih aplikacija za komunikaciju putem interneta, proizilazi da nije utvrđen ni jedan kontakt sa Aleksandrom Vučićem i Andrejom Vučićem. Komunikacije su ostvarene koje su ostvarene 13. i 14. novembra 2019. godine, o kojima je govorio narodni poslanik u medijima, ne mogu se na bilo koji način dokazano dovesti u vezu sa Aleksandrom i Andrejem Vučićem. Da smo čuli, izvinite, lagao sam, neću nikada više, nismo. Da li je gospodin Aleksić prestao da širi neistine po istom principu? Jeste. Da li je njegove neistine opovrgla i novinarka Jelena Zorić? Jeste. Ali znate kako, Tijanić je jednom rekao, to je sve više prisutno na političkoj sceni Srbije, zahvaljujući tome kakva nam je opozicija, a i kakvi su i mediji koji ih podržavaju, rekao je, ako ti je istina postala jedini argument, e onda si nadrljao. E, tako i u politici Srbije. Ako je nama istina, a jeste, argument, onda ćete, bez obzira na taj argument, svaki dan morati da odgovarate na laži koje ponavljaju. Kaže, mi branimo Kuluviju. Poštovani građani Srbije, koliko puta ste čuli da mi branimo Kuluviju? Aleksandar Vučić, vlast, Bratislav Gašić, Zagorka Dolovac, ne znam ja više ko. Koliko puta, preko 1000 puta ste čuli tezu da mi branimo Kuluviju? Tog Kuluviju koga toliko branimo, taj Kuluvija je od novembra 2019. do septembra 2021. godine proveo zatvoren u pritvoru. Eto, toliko ga branimo. 2 godine je bio zatvoren u pritvoru. Mogao je da se brani sa slobode, kao što se toliki brane sa slobode. Ne, taj čovek je bio zatvoren u pritvoru 2 godine, pošto je naš čovek i mi ga branimo, valjda mi tako, jeli te koje branimo, prvo ih zatvorimo, onda da ne vide svetlo dana. 2 godine, i to ne zato što je neko rekao da su krivi, nego dok traje suđenje, dok traje postupak, on je u pritvoru. Pa ako je kriv, onda se vraća u zatvor. I sada je izašao
sa nanogicom. E, tako mi branimo tog Koluviju. Ali to vi, poštovani građani Republike Srbije, nikada nećete čuti od ovog narodnog poslanika, pripadnika njegove stranke i ostalih iz opozicije koji i dalje pričaju o toj Jovanjici. Nikada. Zato što nije važna istina, nego je važna laž. Važno je da lažima dođete do percepcije da mi nekoga branimo. I dosta su uspešni u tome. Pa zahvaljujući i ogromnoj medijskoj mašineriji koju imamo. Ti ljudi tako svaki dan plasiraju laži, a odgovorit ću danas tokom dana i verujem i ovih narednih dana i na ostale očigledne laži, da danas kada pitate ljude jel vlast brani Predraga Koluviju, verovatno ću vam reći da, brani ga. A jel Predrag Koluvija bio 2 godine u zatvoru? Reći vam nije. A istina je potpuno suprotna tome. Toliko o tome koliko danas vredi istina, a koliko vrede stalno ponavljane laži opozicije i medija koji ih podržavaju. Belivuk, šta da vam kažem o Belivuku, osim da je u zatvoru i on i čitava njegova kriminalna grupa. I da su prikupljeni takvi dokazi i da je to takav slučaj da ne prejudiciram presudu i da se ne mešam u pravosuđe, u sudstvo, deluje kao da je sve jasno. I da belog dana neće videti. E tako je Belivuk naš. Ali tu dolazite opet do jedne nelogičnosti koja je toliko prisutna, nažalost, u velikom delu naše opozicije, a posebno kod narodnog poslanika koji je obrazlagao sve ostalo osim zašto je odgovoran Bratislav Gašić. Tom Belivuku veruju sve. Na njega se pozivaju u Skupštini. Njega citiraju. Veruju mu sve. Znate šta jedino ne veruju? Da je pripremano ubistvo Aleksandra Vučića od strane klana Veljka Belivuka. Eto, samo to ne veruju. Sve ostalo veruju. A pripremano je. E, toliko je Belivuk naš. Tako što je on sa svojim šefovima pripremao ubistvo Aleksandra Vučića. I to potvrđeno i od strane nekih evropskih bezbednosnih službi. A vi nemate obraza čak ni toliko da u tom smislu kažete da, hajde da ispoštujemo institucije ove države, kakva institucija predsednika Republike, da se te sa tim stvarima makar ne igramo. Nego nema veze. Nema veze, da ne kažem nešto više i gore od toga. Jel niste malo puta vaši podržavaoci pozivali pa upravo na to isto takvo ubistvo predsednika Aleksandra Vučića, vaši kolege poslanici, organizatori protesta protiv nasilja na ubistvo i njegovog starijeg sina i njegovog brata, pa onda valjda zato nemojte da mi dobacujete, čovjek je napismeno to uradio. Dakle, u svakom trenutku mogu da vam pokažem to. Nažalost, i meni je žao. Mogli biste da se ogradite od toga umjesto što mi dobacujete, ali nije ni važno. Dakle, mogli bi, eto, toliko makar da poštujete instituciju predsjednika Republike. I konačno, vi kažete, mi ćutimo i razmišljamo kako da ostanemo na vlasti. Pod jedan, ne ćutimo. Kad god nas pozovete, mi smo tu. I kad predložite sednicu, a nećete da glasate za taj dnevni red, da bi ispoštovali građane Republike Srbije, a i da ovaj poštovani parlament ne bi izrugivali pred građanima Republike Srbije i ne bi od ovoga pravili šaradu, onda mi glasamo za taj dnevni red koji ste vi predložili, a za koji nećete da glasate. I tu smo, sedimo
i razgovaramo, ne ćutimo. Bila sam ovde 5 dana i uprkos svim okolnostima vratila sam se i sedeću ovde koliko god i kad god je potrebno. Razgovaramo. Ne želimo nasilje. I mislimo da u normalnom demokratskom društvu bilo kakva kriza, bilo kakvi sukobi, bilo kakva nerazumevanja, neslaganja moraju da se reše na kraju krajeva razgovorom. I ničim drugim nego razgovorom. A da nasilje na ulicama ne može da donese ništa dobro. U Republici Srbiji svakako nasilje ne može da donese promenu politike. I na vlast ne može da se dođe tako što pravite nasilje na ulicama, već samo i isključivo izborima. Od tih izbora, još jednom vam kažem, ne bežimo. Uvek smo spremni za njih, računajte da imate moju ostavku, slobodno, samo se dogovorite, ako želite da idemo odmah na izbore, možemo, ja bih svakako volela to, zato što mislim da je važno da se legitimitet potvrdi ili opovrgne, a da onda vi valjda ponovo dođete na vlast, pošto ste vi, kao što kažete, predstavnici tih nezadovoljnih ljudi na ulicama, pa će onda vas da biraju da bi plata policajca u Republici Srbiji ponovo bila svedena na 41.000 dinara, a plata medicinske sestre na 37.000 dinara. Verujem da je to Srbija koju će većinska Srbija želeti ili možda ipak nije, pa zbog toga ne želite izbore. Konačno, dve reči da zaključim. Mislim, a pričat ćemo o tome, i ostavila sam najmanje vremena za to, zato što vi o tome niste pričali, a bit će vremena, da Bratislav Gašić radi ozbiljno, odgovorno i posvećeno svoj posao ministra unutrašnjih poslova. Mislim da je to dokazao u prethodnih nekoliko meseci od kada je formirana ova vlada, a to je kraj oktobra prošle godine. Mislim da nema nikakvu ličnu odgovornost za tragedije koje se desile. Mislim da je policija postupala maksimalno efikasno i brzo nakon tragedije i monstruoznih zločina i ne vidim kako smo mogli da sprečimo, najmanje vidim kako smo mogli da sprečimo užasnu tragediju u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Nisam za smenu Bratislava Gašića, upravo zato što mislim da treba da čuvamo ljude koji odgovorno rade svoj posao. I ne samo u bezbednosnom smislu i u smislu svog resora, već koji su po prvi put, i opet ću vam reći, pitajte to i organizacije civilnog društva sa kojima, evo već, ja mislim, 3. mesec traje dijalog oko nacrta zakona o policiji. Ne znam da je postojao ministar unutrašnjih poslova sa svojim timom koji je toliko bio otvoren i za razgovor i saradnju sa organizacijama civilnog društva. Ni u jedno vreme u Republici Srbiji. I ja sam mu zahvala na tome zato što mislim da je taj dijalog važan i da je možda posebno važan u sektoru bezbednosti. Nisam za smenu Bratislava Gašića, možete da dobijete i više od toga. Umesto to što tražite smenu Bratislava Gašića, možete da dobijete ostavku čitave vlade, ukoliko to budete želeli. Nakon toga idu izbori, vlast u Srbiji će se menjati samo i isključivo demokratskim putem, na izborima, ako to želite, dobrodošli ste, ali nisam spremna kao predsednica vlade i šef tog tima da mi bilo ko drugi kadrira u timu i da mi se kadrira na ulici. Mislim da je važno i za bezbednost i stabilnost i demokratske vrednosti u Republici Srbiji i poštovanje procesa i demokratskih procesa i institucija da mi to radimo na demokratski način.
Tako da, apsolutno ne, neću predložiti smenu Bratislava Gašića sa mesta ministra unutrašnjih poslova. Hvala vam.